Dobar dan i dobrodošli na još jedno druženje. Danas radimo matematiku i pošto nadam se da ste odgledali sve ove časove na RTS-u, videli ste da smo mi većinu tih lekcija odradili. Naučili smo deljenje sa 2, 3, 4, 5 i 10. Vreme je da naučimo kako da delimo brojevima 6 i 7. Znači, uzmite školske sveske i napišite naslov delim brojevima 6 i 7. Ovo je jedna lagana lekcija zato što sam siguran da ste naučili množenje brojevima 6 i 7, onda će vam deljenje biti veoma lagano. I u sveske ćete da zapišete ovaj jedan zadatak. 6 zečeva deli šargarepe za užinu. Izračunaj koliko će šargarepa dobiti svaki od njih ako dobijaju jednak broj. Pogledajte sada ovu sliku. Vidite, ovo je 6 zečeva. Treba da podele 6 šargarepa. Kako bi to zapisali? 6 podeljeno na 6 je 1. Znači, svako od njih je dobio po jednu šargarepu. Pogledajte drugu sliku. Koliko sada šargarepa oni dele? Dele 12. Ako 12 šargarepa raspodele na jednake delove, 6 zečeva, svako od njih će da dobije po dve šargarepe. Zašto? Zato što je 2 puta 6, 12. Evo da pogledamo i ovdje. Znači, u prvom primjeru smo imali 6 podeljeno na 6 je 1, zato što je 6 puta 1, 6. 12 podeljeno na 6 je 2, zato što je 6 puta 2, 12. Znači, ovo ćete da prepišete u vaše sveske. Idemo dalje. 18 podeljeno na 6 je 3, zato što je 6 puta 3, 18. 24 podeljeno na 6 je 4, zato što je 4 puta 6, 24. 30 podeljeno na 6 je 5, pogađate, zato što je 5 puta 6, 30. 36 podeljeno na 6 je 6, zato što je 6 puta 6, 36. 72 podeljeno na 6 je 42 podeljeno na 6 je 7, zato što je 6 puta 7, 42. Pogađate da je ovde 48 podeljeno na 6 je 8. To što je 8 puta 6, 48. I 54 podeljeno na 6 je 9. Zato što je 6 puta 9, 54. I 60 podeljeno na 6, to smo već pričali, da je to 10. Vidimo koliko smo već to naučili. To bi bila tablica deljenja sa 6. Idemo sledeći zadatak. Sada imamo 7 veverica koje dele žirove. Isto ćete ovo da prepišete i vidimo ovde 7 veverica deli 7 žirova, svako će da dobije po 1. Ako 7 veverica deli 14 žirova, svako će da dobije po koliko? Po 2.
zadatak je ovo da prepišete i ajde sada ćemo zajedno da popunimo. 21 podeljeno sa 7 je 3, zato što je 3 puta 7 21. Ovde smo već popunili. 28 podeljeno na 7 je 4, 35 podeljeno na 7 je 5, 42 podeljeno na 7. Koji broj treba pomnožiti sa 7 da bi dobili 42? To je 6. Pa je 6 puta 7, 42. Ovde je 7, zato što je 7 puta 7, 42. 49. Ovde je 8, zato što je 7 puta 8, 56. I 63 podeljeno na 7 je 9, zato što je 9 puta 7, 63. Izvinjavam se zato što ova olovka mi nekako neprecizno radi. I da vidimo jedan zadatak. Maca za 7 dana pojede 42 ribe. Pingvin za 6 dana isti broj riba. Koliko riba pojede maca, a koliko pingvin za 1 dan, ako svaki dan jedu isti broj riba. Šta se tu treba da uradimo? Ako maca za 7 dana pojede 42 ribe, koliko riba ona jede dnevno? Znači 42 ribe podelimo na 7 dana, zato što znamo da svakog dana jede isti broj riba. 42 podeljeno na 7 je koliko? 6. Pingvin za 6 dana isti broj. Znači 42 podeljeno na 6 je 7. Pa odgovor ćete sami zapisati. Za domaći imate u radnoj svesci na 58. strani prva 4 zadatka. A u okviru ove lekcije imaćete i dve igrice koje možete da pokrenete i da proverite da li ste dovoljno naučili tablicu.